Glupi čvor. Gotovo, spremna sam. Jao, vampiri u gradu. Izvinjavam se, sve u redu. Pizza? Da, dobro ste čuli. Hoću pizzu. To je lako, dete. Počet ću od testa. Šta? Gde vučeš svoje rukice? Sad ću te naučiti pameti. Izazivam te na dvoboj. Evo moje ruke. Ne teraj me da ponavljam. Da, izgleda da i ja imam ruku. Dobro, hajde da probamo. Gotova si. Ajuj. Kako boli. Šta se dešava? A više nećeš da diraš moj testo. Tako je. Dakle, spremna sam da nastavim. Ajuj. Uzet ću testo. Oklagiju. I početi da radim. Treba dobro razvaljati testo. Mora biti tanko. Ti dođi ovamo. Eto uzmi. Drži čvrsto. Sad ću istući ovo testo. Eto ga. To je to. Daj mi. Osnova za picu je spremna. Uzet ću paradajz sos. Nemam čim da ga otvorim. Hej, otvori mi to. Nema problema. 1, 2 i gotovo. Betty, dodaj baki. Hvala ti puno. Sipat ću sos na testo. A zatim razmazati ga. Preko ću sipati sir. Zatim dodati kobasicu. Tako je. Ispalo je baš lepo. A sad mi treba vatra. Gledajte, počinje fire show. Dakle, ispeći ću svoju picu. Ej, Betty, pogledaj šta ima. Eto, izvoli. Hajde zajedno da spremamo. Hajde. Za početak dodajemo paradajz sos. Aha. A zatim treba sir. Kako mirisna kobasica. Da, super je. A Bettina pizza izgleda lepše. Treba je malo zavitlavati. Kakva lepota je ispala. Ko je to? Plašim se. Šta? Uništila si moj kostim? Sad ću te naučiti pameti. Znaš šta? Eto ti, izvoli. Šta je to? Ko je isključio svetlo? Prestani, Mabel, šta to radiš? Deco, smirite se. Šta to radite? Sve ste pokvarili. Ups, izgleda da smo malo preterali. Ako uradim ovako, sve će biti u redu. Prijatno. Hajde da probam vaše pice. Kakva lepota. Ovo uopšte nije lepo. Šta je to? Fuj, to uopšte ne liči na picu. I testo sirovo. Fuj, tu nema ništa. Ovo je baš takva pica koju sam htjela. Baš je lepa. Hvala, to je pobjeda. Da, pa naravno, bakina hrana je najbolja. Svaka mi čast. Hej, vi A vi je morate spremiti. Okej, važi, sestro. Cela torta, u redu. To je lako, Sandy. Iseći ću krug u centru kore. Da, tako je. A sad ću premazati sve čokoladnim kremom. Treba mi što više fila. Hoću da napravim visoku tortu, tako da što više kora, bolje. A sada treba pokriti tortu filom. Hej! Ko je to uradio? Mešam. Šefe, nemojte se tako nervirati. Pocrveneli ste. Ne stoji vam lepo. Fil je ispao prelep. A mogu ga sipati na svoju koru. Odlično. A gore ću staviti mrežu od marcipana. Da, to je prelepo. Moja torta je ispala malo kriva, ali nema veze.
Nutella će sve popraviti. O, jesu to poki štapići? Obožavam ih. Sad ću ih ubaciti u moju tortu. Da, tako je. Ostalo je dodati oči i usta. O, kako zabavna torta ispala. Glazura sa ukusom Skittles. Mnogo je ukusna. Sipat ću je u centar torte. Do kraja. Da. Odlično. A sad ću staviti bombone Malteser s okolo. Svi ih vole. Pogledajte kako je lepo ispalo. To je pravo remek delo, svaka mi čast. I ja sam završila. Oho, i ja sam završila. Moja torta je tako strašna. Sandy će se sigurno uplašiti. Neću pobediti. Ako samo ne eliminišem konkurente. Dakle, moj prank počinje. Jao, to je Buba Švaba. Kakav užas, Buba Švaba! Moram je prebiti, tako je. Eto ti. Nećeš otići u Sandynu hranu. Nikad. Jao, i dalje živa. Sad ću je prebiti. Eto ti još. Gotova si. Da. Moj plan je uspeo. Šta je to? Užas. Pa dobro, sad ću probati to. Fuj, odvratno. A šta su ovdje spremili? Fil je super, ali torta užasna. Oho, ovo barem liči na tortu. Sad ću probati pače. Wow, pa to je stvarno ukusno. Sviđa mi se. Tort u obliku ježe je pobedio. Čestitam. Da, moj plan je uspeo. Pobedila sam. Wow, nisam znala da je podvodni svet tako lijep. Nevjerovatno. Šta? O ne, ponestalo mi je čipsa. Kako to? O, gladnila sam. O, hajde da organizujemo kulinarski izazov. Evo vaš prvi zadatak. O, šta? Ništa ne razumem. Morska tema, to je zanimljivo. Može se smisliti puno toga. Napravit ću za Miley šarenu tortu od šarenih slojeva testa. Bitno je premazati svaki sloj kremom. Stavit ću što više da bi torta ispala lepa i sočna. Odlično mi ide. Perfekto. Ostalo još malo. To je to. Zatim ću dodati slatki sastojak u fil. Jop, ovaj voćni fil će se sigurno dopasti Maloj. Izgleda mnogo dobro. Pogledajte, plavi je kao morska voda. Sad ću ga lepo razmazati. A vreme je da nacrtam lepe alge. Odlično mi ide. Na redu je keks. Treba ga izmrviti. Uradit ću to u blenderu. Ajoj, šta se dešava? Bako u pomoć! Jao, šefe, smirite se, sve u redu. Dišite. Da, uvek mi se to dešava kad uključujem blender. Dakle, vreme da i ja spremim za malo ukusno jelo. Prvo ću napraviti ovakve lepe kuglice od lubenice. Stavit ću ih u koru, a zatim ću dodati grožđe unutra. I što više bobica. Divno. A od drugog dela mogu iseći školjku. Pogledajte, moja kornjača je spremna.
Ostalo još par dodira i to je to. Zar to nije genijalno? Wow, bako, svaka čast. Dobro, upravo si. Vreme je da ja spremim nešto. Ja ću koristiti žvaku. Baš je ukusna. Obožavam žvaku. Treba je dobro prožvačiti. A sada mogu napraviti šta god poželim od ovog. Sad čekajte još malo. O Bože! Neka hvala. Ma daj, bako. Sad ću napraviti od ove žvake prelepu hobotnicu. Umorio sam se da žvaćem. Ostalo je dodati par detalja. Koristit ću plavi prah Stardust. Neverovatno! Pogledajte moje remek delo. Bako vidi. Jao, to je neki monstrum. Fuj. Šefe. Je li to prava ajkula? Jao, jadna baka. Ajkulo, ne brini, ti si divna. Dakle, stavljam glavu ajkule na tortu i to je to. Da, tu sam. Prijatno. Wow, kako lepe torte. Ajkula! Pa to je Phil. A ajkula nije prava? Neverovatno. Ne mogu da verujem. To je mnogo dobro. Sad ću probati. Ukus je fantastičan. Šefe, vi ste genije. Wow, a torta je šarena. Bravo. Mnogo mi se sviđa. Ok, vreme je da probam bakin desert. Liči na veliku kornjaču. Wow, to je lubenica. Obožavam je. Baš je slatka i sočna. Oduševljena sam. Čekajte, je li to hobotnica? A zašto je tako ligava? Samo mi nemojte reći da su to sline. Pobedila je baka. Jel da? Super. Šta će biti ovaj put? A sad mi se jede sendvič. Dajte sve od sebe. Okej. To je lako. Naravno, napravit ću mnogo lep sendvič. Bićete oduševljeni. Dakle, počinjem. Prvo treba iseći kobasicu. Da, tako je. Treba puno kobasice. Jao. Dobro, gde sam stala? Tačno. Uzet ću kalup u obliku leptira i iseći šareni hleb. Divno. Preko leptira ću namazati fil. Stavit ću debeli sloj. Divno, ali to još nije sve. Vreme je da stavim različito voće. To je to, može se zatvarati. Posluži se, draga. Ne jedem to. Dobro, i ja ću uzeti šareni hleb. Samo što ću ga premazati čokoladom, a ne filom. Što više čokolade, bolje. To je zakon. Da, divno. Preko ću sipati žele bombone. Mala ih obožava. Ponovit ću to nekoliko puta. Završila sam. Bako, šta misliš? Bravo. Jao, šta je to? Jao, to je neverovatno veliki sendvič od šefa. Kako ga jesti? Nastavljam. Sir, povrće. Da, tako je, još malo. Na kraju kobasica. I to je to, može se zatvarati.
Gotovo. Prijatno. Što? Ha, nikad nisam vidjela toliki sendvič. Oduševljena sam. Ali prvo ću probati ove slatke leptiriće. Hajde, letite u moja usta. Kako slatko, a mnogo mi se sviđa. Dosta, idemo dalje. Wow, ovaj šareni sendvič također izgleda dobro. O, i ukus je dobar. Da, nije loše. I konačno vreme da probam ovaj veliki sendvič. Jao, ali kako da ga zagrizem? Ne mogu da otvorim usta toliko. Dobro, probat ću malo. Wow, koliko punjenja! Neverovatno! Oduševljena sam! Pobedio je najveći sandvič! Stvarno? Tako mi je drago. Hvala puno. Sad ću izabrati šta želim. Hoću žele. Nikad to nisam probao. Odličan izbor. Sad ću početi. Ja ću napraviti žele sa hrskavim čokoladnim kuglicama. Pogledajte, baš su lepe. Imam kuglice u beloj, mlečnoj i tamnoj čokoladi. Moram probati svaku od njih. O, da, to je prelepo. Došla mi je genijalna ideja kako mogu ubaciti kuglice u flašu. To će biti jako zabavno. Spuštat ću kuglice po toboganu. To će biti cool. O, da, pogledajte kako se zabavno spuštaju u flašu. To je to, flaša je puna. Tako si pametna, Chloe. A ja sam odlučila da spremim žele sa limunima. A limuni su baš zdravi i osvežavaju. Pogledajte kakva lepa boja. Ne mogu da odolim, moram probati. Joj, kako kiselo. Odlično. Šef, a šta ste vi smislili? Ja ću napraviti žele sa bombonama. Jedan lagani pokret i mede u flaši. Tako je. Sad dodajem puno malih medvedića. A gore ću staviti glavu velikog želemede. Da, lepota. A sad mi treba med. Preliću sve bombone medom. Treba puno mede da bi žele bio što slađi. Da, Benu će se sigurno dopasti moja ideja. I ja sam donela svoj domaći med, a Ben ga jako voli. Kako sve lepo izgleda. Hoću i ja da napravim žele sa medom. Iscedit ću malo meda, tako je. Uzela sam sači iz bakijenog pčelinjaka. Tako je. I stavit ću malo sače u teglu. Hajde! Chloe, šta radiš, draga? Pokušavam da zatvorim flašu, uspelo je. A sada treba sve ohladiti da bi žele dobio pravu konzistenciju. Gotovo. Sprej mi više ne treba. Zašto ga ne mogu baciti? O ne, moja ruka. Uspelo je. Chloe, šta radiš? O ne, baka se smrzla. Bako? Dobro, uskoro će se otopiti. Dakle, sad ću izvaditi iz frižidera svo žele. Da vidimo. Da, sve uspelo. Ben može probati. Dakle, jesu svi završili? Odlično. Ben, brže probaj. Wow, kako cool. Imam toliko slatkiša. Šta da probam prvo? Neka bude ovo. Oho, izgleda baš cool. Wow, to su čokoladne kuglice. Baš lepo. Ali sad su mi ruke u medu. Ali to je ukusno. A sad ću probati žele sa limunima. Otvaram. Oho,
Joj, kako kiselo! Ko je smislio da stavi limune unutra? To je nemoguće jesti. Prekiselo je. Dakle, ostalo je probati posljednje žele. Opa, unutra su žele medvediće. Sad ću probati. Wow, kako cool! Tu je tako veliki žele meda. Baš mi se sviđa. Šef je pobedio 100%. Naravno, pobjeda je moja. Nisam ni sumnjala. Sada želim jaja. To nije teško, jel da? Naravno, unuko. Sad će sve biti. Dakle, počet ćemo od jaja. Bacit ću ga. Hvatam. Da, uhvatila sam. A sada počim. I treba obavezno posoliti. Zašto neće? Hajde bre. Ups. Previše soli? Nema veze. Sad ću skloniti sve suvišno. Odlično, sada stavljam na tanjir i gotovo. Super, svaka mi čast. Ajoj, Chloe. Nemaš pojma, a vidi kako se to radi. Prvo treba razbiti jaje u činilu. Odlično, zatim dodajem mlijeko i mešam sve mutilicom. Divno, sada sipam sve u tiganj. Stavljam poklopac i čekam da se moja kajga ne isprži. Svaka mi čast. Zatim stavljam to na tanjir i ukrašavam salatom. To je preslatko. Zatim ću skuvati nekoliko jaja. Vreme da se vade. Odlično, treba ih ohladiti. A zatim očistiti. Brzo ću to ja. Savršeno kuvano jaje. Od njih ću napraviti piliće. Pogledajte kako su slatke. Linci će biti oduševljena. Nije loše, bako. Ali moje jelo će biti bolje. Kao prvo, skuvao sam jaja. Završeno. I seći ću ih na pola. Ovako. I već sam ispržao pljeskavice. Ostalo je sastaviti burger. Pola jaja, pljeskavica, salata, paradajz i pokrivam drugim jajetom. Malo crnog susama i to je to. Nije loše, prijatno. Konačno, tako sam gladna. Počet ću od ovog jela. Izgleda čudno. Previše slano. Odvratno. A šta je ovdje? Wow, kako slatki pilići. Divno. Wow, i ukus je super. Wow, a sad ću probati ovi mali burgeri. To je nešto neobično. I jako ukusno. Oduševljena sam. Šef je pobedio. Čestitam. Da, druga pobjeda je moja najbolja.